Ako se sećate prošlog petka, pokazat ću vam slike kasnije da vas podsjetim. Rekla sam vam da sam učestvovala na jednom velikom međunarodnom skupu koji je organizovan bio sa centrom online, naravno, sa centrom iz Švajcarske, gde su najbolji svetski onkolozi objašnjavali šta je korona uradila onkološkim pacijentima i koliko je važno da oni koji mogu budu vakcinisani. A ko može? O tome jutro se mnogi lekari parcijalno govore, ali ja sam u studiju pozvala čoveka koji je prvo i sam onkološki pacijent, a drugo vodi Udruženje pacijenata Srbije. Savo Pilipović, dobro jutro. Hvala što ste tu. Jeste li primili vakcinu, Savo? Nažalost, nisam. Još mi nisu zvali. A prijavili ste se? Da. A vi imate ili ne? Vi ste pacijent koji imao je melanom, dakle rak kože. Imate ili ne sad aktivan karcinom? Nemam aktivan karcinom, ali sam i dalje pacijent. Pa ko onda može da primi vakcinu? Ostalo je nejasno. To je sad jedan problem. Prvo, hvala vam što ste me zvali. Mi smo pokrenuli tu akciju da se govori o tome ko ne sme da primi vakcinu. I ono što je dobro, lekari su se odazvali, sistem je reagovao i to je super. I sad se govori već nekoliko dana o tome i ja to moram da pohvalim. Ali ono što nije dobro, to su dve stvari. Prvo, lekari govore različite stvari. Neki kažu jedno, neki kažu drugo i naši pacijenti su strašno zbunjeni. Znači, oni svakog dana dobiju potpuno različite informacije gde apsolutno ne mogu onda svi biti u pravu, je li tako? Da. Drugi veliki problem koji imamo jeste na terenu. Kada pacijenti odu na vakcinisanje i na punktu za vakcinaciju, imamo doktora koji u najvećem broju slučajeva vraća pacijente. Zašto? Zato što se doktori plaše da puste pacijente da se vakcinišu. Jer svako prijavljuje neki problem. Zato i jesmo pacijenti. Da. Ja sam pre dva dana gostovao s jednom sjajnom doktorkom, Irena Vuković se zove, sa medicinskog fakulteta u Beogradu, koja je jako lepo objašnjavala žena ko sme, ko ne sme da se vakciniše. Kakvi su problemi sa kojom vrstu vakcine. Ja kao glupi pravnik ne bi smeo da prepričavam što je ona rekla i ne bi objašnjavao sad kako ja to vidim. Ne bi se bavio lekarskim pitanjima, ali zaista apelujem, ja ne znam kako se to rešava, ali zaista apelujem da se lekari dogovore i da govore našim pacijentima iste stvari. Ali mogu li da govore uopšte iste stvari ako su pacijenti u različitim fazama lečenja, bolesti, oporavka? Evo jutros, doktorka Danica Grujičić je rekla da su pacijenti koji su na hemioterapiji slabijeg imuniteta i da tu vakcina može da bude rizik. Sa druge strane, recimo, doktor Kovčin kaže za one koji su završili lečenje, kao što ste, na primjer, vi, vakcina je potpuno bezbedna. Teško je održati kontakt sa svojim onkologom kada su mnogi od njih sada u COVID sistemu. Tako je. Ako zbog nečega hoću da se izbodem, to je kad pročitam u novinama... Ali ne vakcinom. Treba pacijenti da se konsultuje sa svojim lekarom. Naši pacijenti u najvećem broju slučajeva dođu do svog lekara kad je nužda, kamoli da se konsultuje da li treba primiti vakcinu, da treba primiti vakcinu. Teško je. Takva je situacija, jeste. To je jedan problem. Šta onda? Onda, znači... Je li ima telefonskih konsultacija sada? Ne. Je li vi kao udruženje možete da pomognete? Mi smo kao udruženja svi radili. Znači, ja vidim i druga udruženja. Znači, stvarno puno radimo, ali mi ne možemo da, ede tako da kajem, dobacimo do svih pacijenata. To je veliki problem. Dakle, ja sam mojim pacijentima dao uputstvo. Onda se napravi problem, oni sa svojih razloga odu kod nekog drugog doktora koji im kaže suprotno. Potpuno suprotno im kaže od onoga što treba da radi. I onda ljudi ne znaš što treba za ovom i kao samo šta da radimo. To je veliki problem i to neko mora da reši. Evo, ja sam pričala sa dvojicom profesora iz Švajcarske, to su doktori, ovo je doktor Dominik Rutinger. Radili smo intervjuje o Rošu, zahvaljujući i mnogo hvala, to nam je stvarno mnogo pomoglo da razumemo problem. I jedan i drugi, i Umanja i Rutinger, ovo je profesor Umanja, kažu da je strašno važno da se svi ljudi koji su izlečeni ili su u fazi mirovanja karcinoma vakcinišu. Da je problem sa pacijentima koji imaju aktivan rak pluća najveći, jer je to respiratorni virus. Ali opet to govore, mi nismo dostupni, oni također, slična je situacija svuda, oni nisu dostupni svojim pacijentima, neki su im bolnice blokirane. I to je sada stvarno jako veliki problem za ljude koji, kako bih rekla, i su već životno ugroženi i sad dolazi i korona. Jel imate neki... Pošto nemamo rešenje, jel nemamo rešenje trenutno samo? Imamo rešenje. I šta vi predlažete? Imamo rešenje. Dakle, rešenje je prvo, znači, ja mislim da ministarstvo mora aktivnije da se uključi.
i da ministarstvo mora da iznese stav, znači da kaže ovako. Znači, ne možemo da imamo od doktora različite informacije. To apsolutno zbunjuje pacijente. Naši pacijenti su uplašeni samim tim što su pacijenti. Mi imamo godinama antivaksinsku terapiju, kampanju u Srbiji koju niko nije reagovao. To je katastrofa. Dakle, pazite, u mom udruženju ja imam velikih problema da se meni ljudi bune protiv vakcine. Što ja ne dozvoljavam, naravno, ali znam da i to je veliki problem. Dakle, ministarstvo mora da kaže situacija je ovako, po meni. Znači, ako mene pitate, ono što u medijima nije baš najsrećnije preneto, kod pacijenata koji su na terapiji, problem sa vakcinom nije što će vakcina njima da naruši ili ugrozi zdravlje. Problem je što vakcina možda neće pomoći. Dakle, ili će pomoći u manjoj meri. Naravno, ja sad pričavam ono što sam čuo od lekara. Dobro. Tako da, oni mogu slobodno da prime vakcinu, što se zdravlja tiče. Jedini problem je što ta vakcina možda neće imati puno ili u nekim slučajima čak i nikakvo dejstvo. Razumem vas, da. Ali nije ideja, bar kako mi vidimo stvari, da ja objašnjavam pacijentima šta lekari kažu. Naravno, čak ne biste ni smeli. Tako je. Nego da ministarstvo zdravlja da, precizno uputstvo. I to je sada u stvari vaš apel. Hajde da mi sačekamo, dakle sad ste ponovo uputili taj apel javno, da sačekamo par dana da vidimo šta će i koliko može uopšte ministarstvo zdravlja u ovom trenutku da uradi. Doktor Đerlek nam je malo čas bio, on je zadužen za imunizaciju na vezi, oni se sad najviše bore da mi dobijemo dovoljno vakcina. Pa da se vidimo, ako se slažete za par dana, pa da vidimo kakva je situacija do tada. Slažem se, samo ako dozvolite, ponavljam apel, dakle, da država reši. Ne samo u redu to da država reši, nego i da lekari koji su na punktovima ili budu bolje informisani, da znaju, ili da pokažu malo više hrabrosti da puste pacijente sa vakcinišom. Nama je veliki broj pacijenata javljao da im ne daju vakcinaciju. Dakle, to je jedna stvar. I druga stvar, ako dozvolite, reklamiramo konkurenciju. Forum pacijenata Srbije danas ima jedan sjajan skup i oni su me zamolili da kažem na njihovoj Facebook stranici mogu da se postave sva ova pitanja na koje će odgovarati vrhunski lekari. Znači, veoma, veoma ozbiljni lekari i predavači će biti na tom skupu. Tako da, eto, pozivam gledalce, sve ove dileme koje su ostale i posle mog ostavanja, pošto ja ne mogu da... Ostaće one doveka, to uopšte nije sporno. Tako je. Nema jednog rešenja odjednom. Tako je. A narošito bih hteo da naglasim još samo to i onda zaista odlazim da vas ostavim da vodite dalje program. Ali mi smo zvali da budete, samo u redu je, ne žurimo toliko. Jeste svaki pacijent priča za sebe. I vrlo je teško preko televizije govoriti ljudima šta da rade, jer... A kako drugačije? Naravno. Kad ne mogu da dođu. Naravno, to je sad, dakle, da je vrlo teško, jer svako ima svoju muku. Da. Moja drugarica je pre 30 godina imala alergijski šok. Pa mi pita šta, ne znam, zove doktor, ja ti ova doktorka, baš ta što sam bio s njom na televiziji, pa vidi sa njom. Tako da, znači, ova ima ovo, ova ima ono, ovo je dilema da li smije da primi kinesku vakcinu. Ovo treba putuje u inostranstvo, u, ne znam, Evropsku uniju, pa ne znam da li smije da primi rusku ili kinesku vakcinu, jer to nije odobrila EMA i tako dalje. Tako da, kako bih rekao, ja znam da je država sad u najvećem problemu da nabavi vakcine i to je vrlo važno i ako dozvolite i da pohvalim malo državu, dobro je da imamo vakcine, to je super. To je očigledno. Ali i ovaj deo mora neko da radi, jer pacijenti su nam zaista potpuno zbunjeni. Pričamo o stotinama hiljada ljudi koji imaju karcinom u ovom trenutku u Srbiji. Da li smeju da budu vakcinisani protiv korone? Dakle, zbirno, ovo što ste čuli, ako ste izlečeni, da, oni koji su trenutno na terapiji, veliki je znak pitanja za one koji imaju bolest, a nisu na terapiji. Uglavnom da, ali svako mora da proveri se lekarom. Savo Filipović, Udruženje pacijenata Srbije, i valjda smo korak bliže nekom jasnim rešenju. Očekujemo narednih dana i više uputstava od lekara kako stižu i nove vakcine. Hvala mnogo, Savo, što ste bili kod nas. Za par dana vidimo se ponovo. A vi ostanite tu, vraćamo se brzo u studio. Jedna od tema jutra biće nam koliko smo prešli meru pristojnosti, pa čak i pravnih okvira pričama o zlostavljanju učenica Mike Aleksića. Nije sada na nama da sudimo, na nama je da ne otežavamo. Čućete posle kratkih reklama.